moja negde zamisao bila da, da prvo pokažem ovu knjigu, koja će postati, nadam se, značajna mnogima, odnosno ljubiteljima trilera, a to je Smrt u ružičastom. Ja još uvijek nisam imao tu čast da je pročitam, ali sam dobio priliku i iskoristit ću je. Neću da te pitam zašto si nazvao Smrt u ružičastom, da li je uopšte ta krimi priča koja je zapostavljena zapravo kod nas malo u Srbiji bar. Dobro, menja se sad to. Da. Ja malo doprinosim, ajde tako da kažemo. Ali definitivno jesi u pravu. Mislim da je uopšte žanrovska književnost, sad bez obzira da li se radi o trileru, hororu, tri tačke, u načelu zapostavljeno Srbiji. Da. A triler i kriminalistički žanr je nešto što mene zanima, što volim privatno i da čitam i kad pričam o filmovima, serijama da gledam. Tako da mi je bilo nekako normalno i logično i prirodno da se okušam u tom nekom žanru koji mislim da i poznajem i volim. I nekako to je neki moj moto. Znači, piši ono što bi volao da čitaš. Da, to je kao da. Neka moja ideja. Pa dobro, i dobra je ideja, mislim, i mislim da je i pametna, ali uvijek sam, mislim, smatram da ljudi koji pišu trilere i krimi, uopšte priče, dobre, romane, moraju da budu inteligentni. Ti moraš da stvoriš jednu inteligentnu priču oko glavnog junaka, čitave te neke radnje, neke koja se tu događa, da ostaviš čitaoca nekako u neznanju do samog kraja. Ako se držiš onog principa pisanja, ne kao Agatha Christie, kod njega je bio butler ubica i svi su pomalo učestvovali u ubistvu, gde si već mogao da naslutiš šta se tu događa, sad otišao sam baš... Dobra je Agatha, da. Dobra je ona. Dobra je, ja volim zapravo zaista, još pogotovo sad kako su popularizovali i ekranizovali neke njene knjige, vidim da su sada ljudi počeli masovno da kupuju Agatha Christie. Ali me zanima, kad gradiš taj lik neki, kako pisac to radi? Ja sam upoznao razne filmske radnike, dobro, i ti si i jedan od njih, ipak si i scenarista. Da. Dobro, ajde, predstavit ću te kasnije izvanično, a me zanima kako gradiš krimi priču, kako, da li se već odmah naslućuje u tvojim romanima koje ubica, šta se događa i tako dalje, i tako dalje. Ili možda ostavljaš za kraj, pa ono kao neočekivani obrt neki koji se događa. Ja sam za ovu drugu varijantu više, bar ovo što sam do sada pisao je bilo u tom ključu. Znam da ima dosta tih pisaca koji zapravo mi od početka znamo ko je šta uradio, čak možda pratimo tu priču iz vizure ubice, na primjer, i slično. Ja nisam do sada tako nešto pisao. Tako da su ovo neke moje misterije koje jesu negde Agatha Christovske, u smislu da praktično imamo to neko ubistvo, smrt, tu se stvari ono postaju komplikovanije, mrsi, nova neka ubistva, jeli? Da. Nije zgorek. I praktično na kraju imamo to demaskiranje, otkrivanje ko je zapravo iza svega toga. Sad, šta ja znam, neki čitaoci kažu, ma ja sam od prve strane već znao ko je. Svi znaju uvijek, da. Pa ne baš svi, ali ima neki koji kažu kao je to konkretno za Smrt u ružičastom. To je moj treći kriminalistički roman. Ima, na primjer, kao, ma ja kaže, super je, kao lep, dobro je napisano, ali znao sam kao od početka šta će biti na kraju. Ok, a sad ima neki koji kažu da su potpuno iznenađeni, šokirani, da nisu uopšte se nadali i očekivali. Dobro, i tu postoje neki klišeji, gde je obično oni na koje najmanje sumnjaš, pođeš od te pretpostavke ukoliko si još i filmofil ili seriofil, pa pođeš od te neke pretpostavke da je onaj koji je najmanje tu zapravo pomenut, posle na kraju umešan u nešto mnogo veće od toga. Ima i toga, naravno, ali ja se trudim da to koliko mogu izbegnem. Znači, mislim, žanr jeste kliše. Imate neke obrazce koje koristite i neki likovi, neki odnosi između likova su kao ono, jeli, već postojeći pa se ugrađuju u priču. Ali eto, ja se trudim da kao malo i te, malo da krivuda, da dam neki srpski šmek tome. Nije puno krimića pisano kriminalističkih romana na srpskom. Tako da se trudim da ne budem predvidiv. Koliko je to sad moguće? Sad kod nekog uspem čitaoca, kod nekog i ne izgleda. Pa dobro, mislim, da li je sa ovim romanom Smrt u ružičastom treći roman kriminalistički ili ovo četvrti? Pa, evo ovako, znači moj prvi roman Ostrvo prokletih iz 2009. To je onako jedna zombi avantura s vampirima. Da, to je bio SF horror, tako nešto. Tako nešto, ali onako i komično dosta, rekao bih.
onako malo palpi, tako sam krenuo. E, posle toga sam za Čarobnu knjigu objavio dva kriminalistička romana, to su romani Smrt u, Žuta kabanica i jedno Đubre manje, 2013. i 2015. su izašla ta dva romana. E, onda sam umeđu vremenu... Jedno Đubre manje politički ili... Pa ima malo i politike, ali da, uglapa se. A što se tiče ovaj, nastavka, za sajt Before After sam pisao roman u nastavcima, koji je izlazio, ne znam, 2-3 meseca. I mislim sad, ako i to računam, onda mi je to četvrti, četvrti bi mi bio. Zašto ne bi računao? Nebitno, agregatno stanje, mislim, mogu si... I on je onako krimi, znači ima elemenata, onako kao jedna... eto, tu mi je Agatha Christie bila inspiracija, 10 malih crnaca, recimo, ovo je neka moja varijacija na to. Aha. I onda sam napravio popriličnu pauzu i 2021. pre gotovo tačno godinu dana za Lagunu, prvi put za Lagunu, mi je izašao roman Smrt u ružičastom. Dakle, nisam nekulturan, nego sam namerno napravio jedan uvod koji jako buni gledaoce ovog podcasta, a to je da na početku emisije ne predstavim odmah svog gosta. To nije zato što sam nekulturan, nego zato što imam neki svoj način delovanja. Preko puta mene je Đorđe Bajić, pisac, scenarista, književni i filmski kritičar. Ako se... mogli bi scenarista da izbacimo. Pa ne znam, tako te negde predstavljaju. Ja sam možda pročito... neko anticipira malo to. Pa dobro, nije to onda, pazi, ako si ti u stanju da napišeš ovakve romane kao što si napisao, ovo, mislim da vrlo lako možeš da napišeš i da se neki tvoj roman ekranizuje. Samim tim jeste po tvom književnom delu, a možda te pozove kao saradnika na scenariju, ili već scenarista. Pa bio bi red, zar ne? Pa bio bi, pa na kraju krajeva gomila njih je tako, i Ketmanović je to doživeo, mislim. Kako ne, kako? Sad je urednik na RTS-u. Stojiljković. Stojiljković i tako dalje, mnogi su uspeli u tom. Tabašević. Da, ali tebe, eto, pratim odavno, prvo imaš uvijek zanimljive postove. Na fejsu. Pa na fejsu, da, i kačeš mnogo... mislim, filmovi koje ti negde preporučuješ i filmovi koje ti negde stavljaš na svoj prostor, nekako se poklapaju s mojim ukusom i onda sam ja kao jedan od filmofila morao to da primetim i tako si izazvao moju pažnju. A onda sam tek pročitao zapravo sa kakvim čovjekom zapravo ja razgovaram, a prvo nisam znao da si magistar teorije umetnosti i medija. Teorije umetnosti i medija. Jeste. Kako to da onda nisi u... kako da zašto ne teoretišeš u medijima? Pa nešto malo kad me pozovu, neki put si odazove me. Aha. Da, ali... šta to podrazumeva? Pa mislim, ne znam, neka razna gostovanja, mislim... Mislim, ta teorija medija zapravo, za teoriju umetnosti razumem, ali teorija medija... Dobro, kod mene je bio akcent na umetnosti, pa su onda mediji bili pod dva. Aha. Pa mislim, to je bilo jedan ovako, taj magistarski kurs veoma zanimljiv, koji sam ja pre poprilično godina zapravo, na Univerzitetu umetnosti je to bilo organizovano, tako da, mislim, svašta smo nešto radili. Ali u suštini to su bile interdisciplinarne studije, pa sam ja zapravo dobio u zadatak da izaberem dve umetnosti koje ću spojiti, zapravo i o kojima ću pričati i pisati i teoretisati. Pa sam ja negde logično odabrao književnost i film. Tako da sam se uglavnom na to fokusirao. Tako da si u principu u dve vrlo bitne Pa to su moje dve najveće ljubavi. Pa da, da. Znači, muzika ne, iskreno. Svarno. Vrlo sam i ne muzika, ali volim da čujem i tako. Da, evo, da. Sad smo pominjali i disko malo i tako, yes. Zbog one kugle tamo da, koje se ne vidi. Ali Pa vidio sam ja čim si ti teo da izbaciš Sid Vicious-a sa zida, ja sam pomislio, Bože, nešto nije u redu s njim. Pa plašim ga se malo, mislim, opasno. Nije, on je samo pokušavao da ostavi utisak. Dobro, uspevao je u tome. Jesi gledao ovu seriju? Koju? Pa ova što je izašla, Pistol, znači. Ne, nisam. O Sex Pistolsima, kako su nastali, 6 epizode. Da ima. Pa mislim, streaming je neki, tako da. Na Netflixu nema. Mislim da nema na Netflixu. Pa da, imam Netflix i pokušavam ponekad dođem do nekih filmova. Sinoć sam pokušao da gledam, zaboravio sam naslov, Nicolas Cage, što je uradio nov film. Ono gde glumi samog sebe. Gde glumi samog sebe. Sandra, pomozi mi. Ne sećaš ni ti?
Veliki teret bez tako nešto. Da. Film je ono potpuni promašaj, kao i mnogi njegovi, mislim, bar moje mišljenje. Meni je bio simpatičan, ja sam u bioskopu gledao. Mislim, nije to veliki film, ali kao ajde, onako kao samo kritičan je malo, meta. Jeste, ima momenata koji su jako simpatični i taman kad pomislim da bi film mogao da krene možda u nekom drugom pravcu, on se vrati na ono što je zapravo... Dobro, i na kraju se prilično i raspadne film, jest, ode jest. Na 100 nekih, 100 pa pravaca, ali dobro, da. Mislim, meni je kao bilo okay. Ali Nicolas Cage... čovjek koji je inače Coppolin. On je nešto kao, nečak da ili sam. Nešto tako. Pa da, ne znam da li sin. Znam nije, da je... nije sin, ali Coppola je nešto iz porodice Coppola. Iz porodice Coppola, da, onda sam ja pogrešio, ali svakako nije hteo da koristi to prezime vrlo poznato u svetu filma i da bi kao sam uspeo. Pa dobro, uspeo je, ajde. Pa uspeo je, ali to je neki taj žanr. Ja ne mogu da kažem da je omiljen žanr. Ja jedino što nisam neki veliki fan horora, bar ne ovih sadašnjih. Ja volim. Ja ove današnje ne, ali one nekada mislim da su bili mnogo kvalitetniji u nekom drugom smislu. Sad su naravno bolji efekti, priče su zaista stravične. Kako gde? Imaju ono, i podgrupe su se i tu čak napravila od splatterpunk horora, pa ovih onih horora. Ali dobro, ti si poštovalac horora. Ja, recimo, vrlo nerado gledam to. Znači, eventualno ove stare. Dobro, pošteno. Znači, da. Mada mislim, kod starih imaš više i da biraš, veći izbor. Da. Mislim, to se gomila, jel? Da. I ovo je isto upalo u neki kliše. Mislim da je sve krenulo nekako nizbrdo od projekta Veštice iz Blaira, pa je onda nekako krenulo, bar to je moje mišljenje. Da, ja ne volim te kao lažne dokumentarice. Da, meni da, je to da. Onako malo kao, ajde na brzinu nešto da snimimo. Kao, ima, bude neki film koji je zanimljiv, ali u suštini više volim ovu klasičnu postavku da. Sa rasvetom, bojama. Ti si inače objavio, ti si pisao i za City magazin, i za Hooper, i za Nin, i Politikin zabavnik, i gomilu tih magazina, časopisa, kako da kažem, listova. Da. Ali si napisao i knjigu koja, ako se ne varam, na engleskom 100 najboljih filmova valjda u srpskoj kinematografiji. Da, nije baš to najboljih, aha. Ali je to kao izbor zapravo najboljih srpskih filmova 20. veka. Da, 20. veka. Zoran Janković, Ivan Velisavljević i ja smo to napravili da. Izbor i onda je to prevedeno, nismo mi provodili. Ali to je Filmski centar objavio. Mm-hmm. To je vrlo jedna onako zgodna knjižica, čini mi se jako lepo dizajnirana u koloru. Mm-hmm. Borut Vild je dizajnirao, s njim tu nema greške. Tako da to je onako, na primjer, ako želite da upoznate sa ovim savremenim filmovima, sa filmovima iz 21. veka srpskim, nekog iz inostranstva, ili možda im vi da se podsjetite, ta knjiga je onako fina. Mm-hmm. Kao neki prosto izbor onoga što je najzanimljivije. Eto, počeli smo tu priču o tom nekom srpskom krimi filmu. Ti si baš napisao esej na tu temu. Yes. Vezano za ubistvo na podmukao i sirep način iz niskih pobuda Žike, mog prezimenjaka Mitrovića. Jeste u srodstvu nekom? Nismo, nažalost. pa me zanima, dobro, sad u zadnje vreme pojavljuju se kriminalne priče i krimi filmovi. Naravno da serije. Serije, da. Jest. Vidim da je veliki upliv novca i mogu reći da su te serije vrlo kvalitetne. Ne sve, kako je, da. Ne sve, ali su neke vrlo interesantne i mogu da se porede sa nekim stranim serijama koje, eto, pratimo preko Netflixa, Prima, ne znam, ja već kako. Može da se poredi sad. Jeste. Znači, još teto, o tome možemo da pričamo. Ali jedno vreme su Hrvati bili tu, kako da kažem... Prešišali smo ih. Jedno vreme su oni vodili, da, sad smo ih zaista pregazili. Sad ne mislim kao neko takmičenje koje je tu bolje, ali mi je dobro, drago... Dobro, može to zdravo da bude, a? Da, mislim, konkurencija, malo... da. Da, oni su imali dosta tih, od onih novina, pa preko... Ne, okej, su Hrvati, sasvim dobro, ali manja im je produkcija, manja zemlja, sve to ima svoje, tako da, ali imaju oni dobre stvari. Hvala Bogu, poperu pare preko serije filmova kod nas, konačno je zlatna doba gdje kriminal ulaže, kao u Hollywoodu, na kraju krajeva. Ja se sve to priželjkom da neko opere pare, tako što će moj roman pretočiti u seriju, ali još nije, nije se desilo. Pazi, nikad ne daš ko gleda, ti si drugi Bajić koji je u mom podcastu i između tebe je Milica Janevski, zajednička poznanica, tvoja prijateljica. Veliki pozdrav za Milicu. Jeste, veliki pozdrav za nju, ona je sad na moru i uživa.
Ovaj, posle toga i ona ima snimanja, ima vrelu jesen, kako je ona najavila. Jeste, i ona je baš glumi jedna od glavnih uloga u kriminalističkoj seriji koja će, ako sve bude po planu, od jeseni ići u bioskopi, to su Deca zla, po Majićevom romanu. Znači, urađena je serija, tako da, eto, i ona je u žanru, jeli? Znači, krimi. Krimi, baš krimi, to je baš pravi kriminalistički roman. Ja, misliš da je to malo zato i zbog našeg mentaliteta koji je zapravo ostao uskraćen za ono što najviše voli, a to je ta crna hronika. To su najčitanije strane svake dnevne novine. Ja to znam kao neko ko je, kao kolumnista, ne mogu reći kao novinar, jer nisam radio za nijedan list kao novinar, izveštač, bilo šta, reporter, ali sam dugo imao i radijsku i televizijsku emisiju, pa pričam kao neko ko je pisao kolumne, ali ono što su mi urednici govorili, to je da su najčitanije strane zapravo crna hronika. Vole, vole ljudi, naravno. Mislim, volim ja da pročitam, da znam, da neka, se informišem. Dobro, ti ajde da kažem i istraživački to radiš. Pa do neke mere. Do neke mere. Ipak su, mislim, moji romani su fikcija, nisu... Da. Ovaj, sada neka, ono, da kažem, da, suva istinitom. Dokumentaristika. Da, pa dobro, Ameri uspešno prave na osnovu tih istinitih krajem priča. Kako ne? Naprave odlične romane i trilere koji su zasnovani po istinitim događajima. Jeste, jeste, i ove serije Netflixove, recimo, to True Crime i tako, to je odlično. Da, odlično, baš odlično. Jeste. A mene ti pravi zločini me ne zanimaju toliko, mogu da budu kao neka daleka inspiracija, eventualno, ali ja zaista volim to da sklopim u svojoj glavi, da prilagodim nekom svom senzibilitetu, da malo to začinim i tako. Tako da je to neka vrsta, ovo što ja pišem je kao neka vrsta eskapizma negde. Da, da. Ima ubistava, ali mislim da se niko sad neće nešto mnogo potresti kad pročita moj roman, da će pustiti suzu, znači nije mi to ideja, tako da želja mi da bude uzbudljivo, napeto, zabavno, misteriozno, tajanstveno, tako da. Da, ona je ljubitelj tih trilera i tih krimi priča, obično to ljudi čitaju na plažama, kao neko štivo. Ja nemam ništa protiv, znači evo ide leto. Samo nek se čita. Pa jest. Pa dobro, jesi, to je istina. Ali to je sve popularniji žanr, ja mislim da sad ne znam da li to može da objasni takođe jedan od mojih gostiju koji je bio psihijatar, odnosno psihoterapeut, da li tu postoji jedna psihopatologija, da li tu postoji... Dobro, možda je patologija prejaka reč, ali... Dobro, ja sam rekao tako, ali to saznavanje, grozota i neka opsednutost crnim, ne mislim u smislu književnog dela, nego mislim u smislu tog, kako da kažem, pasioniranog praćenja crne hronike i ko je kome odrubio glavu i tako dalje. A to je, mislim, neka druga priča ipak. Da ti ljudi koji pasionirano baš prate crnu hroniku, da oni ne čitaju kriminalističke romane, iskreno. Da, moguće. Da. Ja mislim da oni ne čitaju uopšte, da. Ali... Da se da ne čitaju uopšte romane. Da. Da, i filozofiju, veruj mi, ne čitaju i mislim da to... Ali vole da filozofiraju. Ali vole da filozofiraju. Ja sam ljubitelj onih filmova koji polako izumiru, a to su filmovi sa srećnim krajem. Dobro, to je lepo. Ja sam ozbiljno, ne zato što sam ja kao neki veliki optimista, baš naprotiv, ja sam u stvari pesimista koji se nada najboljem. To je neka definicija mene. Ja delujem vrlo mračno. Ja volim mračnu tematiku. Tako si zoveš. Na kraju kraju tako si zovem. Koja ima neki smisao. Ali ne volim onu koja služi da, kako da kažem, da podilazi širokim masama. Znaš, to mi je ono. A i nedostaje mi, recimo, Srećan kraj u filmovima. Nekad je to bio običaj. Film traje koliko tada? 90 minuta, eventualno 95-97 i to su bili filmovi kao, wow, 100 minuta film, kao pa to je... Epik. To ko će to gledati, kao. Danas ne postoji film ispod 120-150 minuta, to je minimum, ono, kao. Postali su predugački. Iako svi govore da ljudi nemaju vremena, da je ovo vreme Instagrama, da je ovo vreme skraćivanje pesama na trajanje Reelsa na Instagramu, kao 60 sekundi i tako dalje. Znači, svašta se nešto govori o tim stvarima. Jeste, a sudeći po Netflixovim filmovima, ljudi sve imaju više vremena, su ti filmovi sve duži. Znači, nije više ni 2 sata, nego 2,5, pa i do 3. Mi smo sad nedavno gledali novu sezonu Better Call Saul i žao mi je što je prekinuta neka 7. epizoda i onda je pauza do
valjda jula. Ono kad prave kao iz dva dela. Pa se pa onda nastao, pa bit će još možda tri epizode, oni na 10 završavaju, to je, to je, to je njihov magičan broj. Jel Kapičić glumi i dalje? Bio je ubijen. Ne, ubijen je u 7. čini mi se epizodi ubijen. E, pa dobro, malo smo sad spoilovali. Ubio ga je, ovaj... Izbriši. Lalo ga je ubio, mali ovaj, spoiler alert. Stvari, trebao sam prvo to da kažem, pa onda da, ovaj, ali napravit ću ono, spoiler alert, pre nego što budem ovo izgovorio, da Kapičiće ubijaju, ali da, čudo je kako on ima dobrog menadžera i, ovaj, i kako te veze rade i kako se on probio da se ipak pojavi u to. To je stvarno lep uspeh. Yes. Evo sad je i Đuričko napravio. Đuričko, Stranger Things, da, jeste. I lepa je uloga, onako, nije to nešto da prođe kroz kadar. Ostavio sam da pogledam zadnje dve sezone, ovaj, gledao sam baš pasionirano to i meni se to jako sviđa. Vidim da su klinici odrasli. Da su, ma da se još vode kao klinci, što da, je još problem. Pa dobro. Da, ali tu su, pazi, tu su sad sve epizode preko sat vremena. I tu, znači, imamo sad priču. Ja, ja volim to. E, volim kad su serije ovaj, 50, 55 do sat vremena. A sat i po? Sat i po već previše. E, ove su sad po sat i po. Svaka? Pa, boga mi, sat i 20, sat i po, sat i 40. Au. Da. To je već sad mnogo za dva. Seriju. To je film. To je ozbiljan film. Ali, eto, Đuričko, zaista sve čestitke što je uspeo da dobije tu ulogu. Čuo sam da je izuzetna. Baš ću pogledati, jedva čekam. Winona Ryder je zadovoljna. Winona Ryder ga je i on si zahvalio Winona Ryder, da, jer je ona jedna od tih koja je tu agitovala da, da on dobije ulogu. Pa ne znam da li agitovala, ga je posle ishvalila kako su lepo glumili. Da. I Stephen King ga je pohvalio. E. Ima baš neki post gde je samo piše o Đuričku. E, stvarno? Da, da. E, pa to je već... Mislim o njegovom liku. To je već nešto. Pa to jest, je već nešto. Jest. Verujem da Đuričko to odradio majstorno. On je izuzetan glumac i fin momak, dečko, kako da kažem, čovjek, mislim da je zaslužio taj uspeh. A što se tiče Kapičića u ovoj ulozi, on je sad koji je gledao Better Call Saul, jesi gledao? Gledao sam, znači, tu neku sezonu kad se on pojavio, da, tu sam negdje stao, ne zbog Kapičića, nego da, prosto. Da, kao, mnogo da, ima toga, teško je sve ispratiti. Pa dobro, to je ono što je prethodilo ovaj Breaking Badu, ko nije gledao isto. To sam do kraja pogledao, to je, mislim, da, baš jedna od najboljih serija. Preporuka potpuna, mada je toliko jedno vreme bila isforsirana marketinški da... da je to prosto bilo nevjerojatno. Ali ovo je ono što je meni interesantno, to kao šta se događalo pre toga, kako je Saul Goodman postao Saul Goodman, zapravo od jednog poštenog čoveka koji mrava ne bi zgazio, kako je on postao takav kao. To je ta naša ovaj, jedna loša osobina koja se pojavljuje ovaj, gde plitko gledamo ljude, gde sudimo na osnovu nekih sitnica ili možda zato što nas uopšte ne zanima. Jel se ti udubljuješ u ljude, ti bi negde i morao, zato što si i pisac između ostalog. I kako ta filmska kritika, to su dva pitanja sada, i kako ta filmska kritika funkcioniš, uvijek me to zanimalo. Kako vi cenite zapravo šta je dobar film, šta je loš film, ne mislim na osnovu samo filmske fotografije, režije i tako dalje, ali kako to da uvijek filmske kritike dobre poberu oni filmovi koji su nekako nama, publici, obično i jako dosadni. Pa ne bih rekao da je uvek tako. Ne mislim da generalizujem, ali je recimo u većini slučajeva to su neki umetnički filmovi koji su... Pa možda ljudi kad ne razumeju nešto kažu pa ajde onda reći će da je dobro, mislim. Da. Da. Gomila, ima i toga, verujem. Gomila njih se slaže, recimo, ima i ta varijanta, ono, Me Too. Znaš, da. I u filmskoj industriji... Ja se trudim kad pišem o filmu da to izbjegnem, ja sad koliko uspevam. Jesi oštar u kritici? Pa zavisi, neko će reći da sam jako oštar, neko će reći da sam jako popustljiv. Mm-hmm. Mislim, zavisi od kritike, od filma i od onoga ko čita. Mislim, ja od 97. se zapravo, mm-hmm, mislim, pišem filmsku kritiku, još od X zabave pokojne, to je. Mm-hmm. Mislim, jedan mi je samo tekst izašao u X zabavi, prvi tekst, ali bez obzira, mislim, meni je to onako kao ovaj, dosta bitan datum. I onda od 2003. sam ušao baš u priču i u kontinuitetu, evo već skoro 20 godina, znači pišem filmske kritike i negde sam se specijalizovao za srpski film. Ovaj, zanimljivo, tako sam recimo ušao, na primjer, u Yellow Cab. Niko nije hteo da piše o srpskom filmu, mm-hmm, zato što neko napiše neku kritiku koja se nekom ne dopadne, a Beograd je mali, tako da, da. Mislim, šta ćeš o Spielbergu pisati, mislim, Spielberg ga ne zanima, ali... Da. Tako da, eto, ovaj, šta znam, mislim, ja se trudim da budem pošten.
Uvek sam to rekao i to ću uvek da ponovim. Znači, ljudi su različiti, ukusi su različiti, nekom će se nešto dopasti, nekom neće. Ja se trudim da opišem film, znači da predstavim šta je to zapravo, pa će možda neko da proceni da li to njemu odgovara bez obzira da li se meni sviđa ili ne. Mm-hmm. Tako da, mislim da je to pošten neki pristup. E sad, filmove ima različite. Evo, smiješ da budeš objektivan u tom nekom smislu, da bez obzira na poznanstvo, bez obzira na to koliko ceniš određenog glumca koji je sada producent, pa je onda režiser i tako dalje, jel uspevaš da budeš, da sagledaš to onako kako treba? Da li možeš da trpiš određene posljedice? Da, naravno. Toga? Pa mislim, što se tiče objektivnosti, objektivnost ne postoji, apsolutno. To ne postoji nigde, mislim, prosto mi smo svi različiti u većoj ili manjoj meri, pa onda ne možemo svi isto misliti i sve isto percipirati. Absolutno. Nekom će se dopasti, nekom neće. Mislim, to nekom će se više dopasti, nekom će se dopasti manje, nekom se neće uopšte dopasti. Tako da, mislim, ja se trudim da taj neki svoj ukus i svoj stav iznesem, pa kakav on bio. Sad ljudi koji čitaju te moje tekstove, oni već otprilike znaju šta da očekuju, pa sad, mislim, ako i negde pogrešim, mislim, nema tu greške u suštini, mislim, prosto ti iznosiš neko svoje mišljenje, obrazložiš ga, a onda svako, ako ga to privuče, neka pogleda, pa nek sam donese neki svoj sud. To je potpuno u redu i tako i treba da bude. Ko je dobio najgoru kritiku od tebe? Pa ne znam, stvarno. Bilo je puno negativnih nekih kritika, ali ja nisam od onih ljudi, ima ih, mislim, nije bitno sada, nećemo imenovati, ali koji vole ono da krenu i na lične neke, neku ličnu priču, nešto ispod pojasa i slično. Mislim, ja bukvalno se samo fokusiram na to što sam pogledao, pa sad dopalo mi se ili ne dopalo. Da. A što se prijateljstva tiče, mislim, eto, sticam okolnosti, ja sam dugo u toj priči i upoznan sam gomilu ljudi sa filma. Mislim da mnogo više poznajem nego što ne poznajem od ovih nekih, posebno kad pričamo o rediteljima, scenaristima. Mislim, svakakvih je tu priča bilo, mislim, da li mi se kao oštrica malo kao, jeli, otupi u nek... Pa moguće, da, mislim, da. Ali trudim se da ne. Sećam se, recimo, eto, kada je film Šišanje izašao, to je baš davno bilo. Da? Ja sam tada baš i počeo Zelo Keb da pišem. Mislim da mi to može čak i prvi tekst bio, Zelo Keb. Slagaću te, mislim da jeste. I i taj film je pisao moj baš dobar prijatelj Dimitrije Vojnov, scenarista naš. Pozdrav. Pozdrav za Dimitrije. Veliki pozdrav. I, na primjer, on se nije... Mislim, nisam nešto bio dušan filmom, napisao sam šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa, kao da sam osjetio da se tu neke dve struje su se sukobile i da film je trpeo zbog toga. Ali, mislim, nije to loš film, mislim, je to u redu film, ali prosto... Bile su i neke zamjerke tu. Njegov tata se jako naljutio na mene. Meni je to bez veze da se naljutiš. Mislim. Tata Vojnov se naljutio. Kakav ti je to prijatelj, pa na šta to liči? To ti je posao. Mislim, to ti je posao. I ti, ako se baviš filmskom kritikom, ti kritikuješ film i to šta bi već trebalo. Sad ja ne znam šta podrazumijeva sve filmska kritika, koji su to segmenti koji se najviše procene. Mislim, to okay, su uglavnom biti... kraći tekstovi, nemam, ja sad mislim, nije da. To ono kao pa prišem traktat. Da. Utisak, malo da se to nekako, da to bude taj tekst, da ima neku formu, da bude zanimljiv za čitanje, nadam se. Tako da, mislim, prosto, eto, ne neki tvoj lični utisak o filmu, pa da se to potkrepi nekim činjenicama, nekim zanimljivostima. Znači, to je neka moja, neki način na koji ja pišem. Da. A jako dugo sam, eto, pisao za Pop Box, tako i sve i krenulo tog Pop Boxa, tu sam ozbiljno pisao u kontinuitetu i onda je krenulo to. Mislim, stvarno, evo, ono što si ti navodio, nema, ja ne znam gde nisam pisao, ali jako dugo sam pisao, evo, 10 godina za City magazin, filmske kritike, Zoran Janković i ja smo to radili i evo, sad smo baš početkom juna dobili. Zahvalili su nam se na saradnji, pošto je došla nova naduradnica koja nije bila zadovoljna kritikama i uopšte sadržajem sajta. Rekla je da to nije seksi, da su dosadni tekstovi, mada ih nije čitala, ali ima ona ljude koji će to bolje da urade, tako da... Eto. Ne znam, meni je to neshvatljivo. Evo, recimo, pokušao sam da se setim filma, ali mi toliko filmova gledamo i toliko serija pratimo, čak u istom momentu nekoliko. Iako mi je teško nekada da se setim imena filmova i tako dalje, film Birdman, koji je dobio i Oscar, jeste bio, da. Izuzetan film, upravo govori o tom jednom
kliše u koju poglumac, o tom superheroju koju on pokušava da izbjegne, da ga doživljavaju neozbiljno zapravo na sceni, on pokušava na Broadwayu da napravi to što napravi. Sećaš se kritičarke koja pije u onom lokalnom baru piće, gde on pokušava, gde se čak izdire na nju u jednom momentu. Kod njih je kritika jako važna, ona može da tu propasti i može da te uzdigne u nebesa. Mislim da si to promenilo. Možda u pozorištu i ne toliko. Ali... Kako, da li to postoji sada? Da li je to moguće u Srbiji? Pa mislim da je to potpuno sumanuto da neko misli. Da je neko nešto napisao o njegovom radu i da je zbog toga nešto propalo. Ili... Da, je jako bitna ta kritika. Eto, Pa ja mislim da kritika uopšte nije bitna. Da je užasno marginalizovana, gurnuta, smanjena, proterana. Mislim, pogledaj dnevne novine. Mislim, da. U suštini filmske kritike. Filmske, da. Gde ima? Mogli bi da najprste jedne ruke navedemo. Da. Mislim da se sve to na internet negde preselilo i u smislu na društvenim mrežama ljudi jest, to je malo hate. Se, da. To je hate. I onda imamo ono najgori film svih vremena, najbolji film svih najviše vremena. Mi nevira kad neko pogleda film i kaže sranje. Jest. Pa kao zašto? Pa tako. Sranje. Ma da okej, gledalac ima pravo to da kaže. Da, ali ti može nešto ti se dopadne ili ne dopadne. Nekom se drugom dopada. Ja uvek imam to u vidu. Znači, ko su ljudi kojima bi se to što gledam dopalo? Ako je to neki ekstremni art house ili neki ekstremni žanr, nešto. Da. Znači, srpski film, čuveni. Mislim, srpski film, film. Ne, a ne kao film Žika Todorović i oni. Jest. Bio je jako težak za gledanje. Jest. Naprimjer, ima puno ljudi koji a priori zbog sadržaja, zbog tih nekih scena su to otpisali kao smeće, kao đubre i tako dalje. Mislim, ja ne, kao kritičar nemam taj luksus da to tako pristupam tome. Znači, moram da gledam sve segmente. Znači, taj film je želeo nešto da ispriča na vrlo jedan težak način, radikalan način, ali meni je to zanimljivo bilo i mislim da te film imam zaista puno istinskih kvaliteta. Ja se ponekad pitam da li je možda mogla da bude izbjegnuta ona scena silovanja Ne moraš ni da kažeš šta, razumemo se. Bilo mi je jako mučno. Oni su to tendenciozno i namjerno su stavili. Ja ne volim tendencioznost po svaku cenu. Dobro, nekad je u redu. Je potrebna, da. Ne, to je poetika šoka. Ja se slažem s time da je ponekad ona neophodna da bi nešto postigla jer ima za cilj, ali ipak neke stvari, pogotovo ja koji sam i cenzurisan i zabranjivan i sad cancelovan i tako dalje, ja apsolutno podržavam tu varijantu da ipak ne mora baš sve. Naravno, ne mora sve. Ljudi su napuštali bioskopske sale. Nije poenta, nije umetnost da postane privilegija privilegovane određene male grupe, već da komunicira sa svetom i da je prihvati što veći broj, da je što veći broj ljudi razume. Mislim da se stvara jedan elitizam, mislim da se stvara jedan kvazi elitizam zapravo u celoj toj priči, jer kao mi smo to baš pametni, mi kapiramo zašto je on uradio to u filmu, zašto je silovao bebu i tako dalje. Dobro, ne mora se sve što se u filmu prikaže, ne mora se doslovno shvatiti. Ne, znači... ali ja sam gledao gomilu filmova i evropske produkcije i bilo je tu isto tendencioznih filmova, jako mučnih, ali ni u jednom nisam video takve scene. Sad ima i taj PG i neki filmovi ne bi mogli da budu pušteni čak ni u bioskopima. Da, ali zato je to taj film možda i najprimećeniji srpski film u poslednjih 20 godina. Pa. Piše se dosta o njemu, često i vrlo loše. Pa, mislim, to se ljudima... Ako je to poenta samo... Ali ima i taj neki cult following, na primjer. To je isto interesantno. To je zabrinjavajuće. Pa dobro, morat ćemo jednu čitavu emisiju o tome. Da, ne, uz dužno poštovanje tim glumcima koji su odradili fenomenalno svoj posao, ali i režiji i uopšte čitavoj toj ekipi koja je radila taj film, znači ja za taj film, kao gledalac, ne bih pogledao više uvodnu špicu. Znači, dobro, pogledao se ga jednom i to je dovoljno. Nisam ceo. Tu sam prestao kod tog dijela i do tad je bilo jako mukotrpno. Ja ću ti dva filma preporučiti koje su u tom nekom talasu nastala, ali meni su i draže od srpskog filma. To su Život i smrt porno bande. Gledao sam. I Klip. Znači, Mladen Đorđević, Klip sam isto gledao. Gledao sam i Život i smrt porno bande. To je taj srpski brutalizam. To je bio jedno vrijeme, je to bio kao neki, ajde da kažem, trend mini.
Tako da, mislim da su ovo tri najznačajnija filma iz tog, iz tog trenda. Klip ima jednu priču jedne generacije koja odrasta tako kako odrasta. Kako ne? Kako i, ne? I on ima jednu, kako da kažem, realnu priču. Ima, da. U kojoj prikazuje brutalno neke scene i da, tako različite dalje. Su to filmovi, naravno, ali da. Imaju taj neki, beskompromisnost postoji u njima. Da. Neko će reći da se negdje preteralo, ali... Jeste, ima scena da. Koje su... Pazi, ja lično ne mislim da je seksualni čin nešto što bi moglo da bude preterano ukoliko je to na tom nivou. Klip ima scene koje ćeš ti reći ukoliko nisi nek hamsteru ili Red Tube-u ili nekom drugom porno sajtu kao otkud ovo ovde. Slažim znači se, da. To je onda licemerstvo. To gledaš isto vamo, ovde si video te neke scene, nije to baš tako banalizovano kao vamo. Ovde je to rađeno tako, taj film govori o toj generaciji koja tako odrasta. Da. U toj džungli. I koja se zapravo, koji odrasta gledajući te sadržaje već od malih nogu. Jeste, ali taj brutalizam, viš kako, rađuju se neki žanrovi s obzirom, recimo, da kod nas još uvijek nisu stasali ni ovi pravi žanrovi koji postoje. Danas slušam neke filmske emisije, moram da pozivim mog kolegu Sinišu, on to dobro radi, ali verovatno čita ono što je napisano, ali akcija, thriller, fantastika, komedija, horror. Znači, to nije žanr filmski, a to govori o jednom filmu. Nekada je film bio thriller, komedija, akcija, drama, krimi, horror, SF. Pa i sad je, kad se sve razgrne u glavu. Da, ali sad ako se malo nasmeju glumac u filmu, dodaju i komedija. Znaš, ili sapleo se kao dok je hodao, već je komedija. Ako ga je nešto uplašilo u filmu, dodaje se horor. Znaš, čini mi se da se rukovode nekom tom pričom. Dobro, ljudi svašta rade, da. Pošto, zaista bude smiješno. Kako klasifikuju. Zašto kod nas nema... filmskih žanrova, pravih. Ti ćeš reći, možda ima. Ima, već sad ima. Znači, ranije ja kad sam odrastao, a tu smo negde manje više. Ja sam 73. Pa ja sam 5. Ajde, tu smo, generacija. Tu smo. Mislim, to da neko snimi, ajde, Hišika Midroviće snima i tako dalje, ali u suštini ono kao da pričamo o 80. godinama, bile su komedije te neke porodične, i to je otprilike to od žanra, to je to, komedija, znači tu se negde nije bilo više od toga, ili je ratni film kao žanr. Jeste, bio, da. Eto, to je bio. Partizani, Nemci, da. Da. Onda, mislim, naročito u poslednjih 20 godina to se dosta promenilo, znači imamo baš žanrovski horror filmove, imamo SF-ove, imamo, mislim, srpske filmove koji se dešavaju u svemiru, mislim, to je ranije bilo potpuno nezamislivo, Bodor Žnjender, Lazy Rising, recimo, znači, nisam, da, 90% filmo se dešava u svemiru, mislim, to je jedna zanimljiva priča prilično, i tako dalje. I meni se to jako dopada, znači drago mi je da to postoji, tako da u suštini mislim da se srpska kinematografija, srpski film razvija i treba da pustimo to još da. Malo da, to da. Ali ima već svega ima. To definitivno ne mogu... Možda nam musical neki fali, sada nije, da. Da, to ne znam kako bi moglo bilo da... Bilo je slatko od snova, ono Dragana Mirković kad je snimila, da. Ne znam i šta bih rekao na tako nešto, ili one sa Brenom, ono kako se zove. Hajde da se volimo. Hajde da se volimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. To su filmovi koji imali svoj, imali su tu neku komercijalnu vrijednost, jel tako? Pa. Bar ti sa Brenom. Da. A sad se gledaju kao neki kemp, trash i tako. Mogu biti zanimljivi kao ta neka vremenska kapsula. Pazi, ja jesam ljubitelj kempa i trasha. Kada želiš da postigneš to, kada je nameran. Ali kada ga napraviš, a nisi svjestan trasha, onda je to malo problematično. Da. Crnobrnja mislim da i nije baš bio nesvestan što je radio. Misliš da je tad u to vreme, to je, ne znam sad koje je to godine. 80. Pa početak 90. Tako. Pa da, taj početak 90. je ovde u Srbiji doneo jedan preokret onako baš na gore. Dobro, 90. nam nije bilo ni do čega. Nije nam bilo ni do čega, ja sam žao za 92. otišao u vojsku, pa sam propustio jedan deo, hvala Bogu, ali kad sam se vratio, to me sačekalo. A recimo, na zapadu te 90. su donale i dosta toga dobrog.
I ovaj, gledao sam i filmove, preporuku koje filmove kao treba da ima, ima i knjiga da se uzme, čini mi se Vulkanu, pa ako neko želi, ili mislim da sam tamo video, filmove koje moraš pogledati pre nego što umreš i tako dalje, i tu se zaista nalazi brdo dobrih filmova o kojima današnje generacije nemaju pojma, znači. To je tužno. Jeste. Ali je tako. Mislim da je glupo da ne znaš šta su špageti western, da ne znaš ko je Levan Cliff, da ne znaš ovaj... Dobro, ne znaju ko je Danilo Kiš. Da. Ne znaju ko je Danilo Kiš. Pa onda da. I to što kažeš, ne znaju ko je Zoran Milović, to mi je rekao Bane Trifunović, da kaže generacije koje studiraju FDU, ne znaju ko je Zoran Milović. Mentum... Ne znaju ko je Kylie Minogue. Mislim, razumeš šta hoću da ti kažem. Kari mi nok, me i ne čudi što ne znaju. Ali, pa nemoj tako, nemoj da baciš Kajle. Ne bih je poredio sa Zoranom Milovićem. Ne poredim ih, nego prosto popularna pevačica, dostupna, mislim, pa dobro. Ono, hit, jel? Ne možeš da nisi čuo za nju. Mislim. Ali jedno može. Znaš. Može. Mislim, ja znam ko je Kylie Minogue i znam... I ona zna za tebe i misli o tebi sve najbolje. Ja verujem, mislim, da ona sluša i gleda ovaj podcast i sad ne možda veruje da neko priča uopšte o njoj. Simultane prevode. Da. Pravde za Kylie. Imam majicu Britney, kad se napali Britney, kupim majicu u jednom, jednoj maloj, kako da kažem, art store u jednom prodavnici. Ovde kod nas je? Da. Prodaju majice Disciplina. Dobre. I pozdrav za njih, odlične majice urede. Ja ih imam nekoliko i nađem majicu Britney. Bila je Biggie i bila je Britney. Free Biggie je bila baš prevelika, pa nisam mogao da kupim XXXL, što bi meni bilo baš onako kao haljina. A ovaj, i mada Britney mi je isto bila veća, ali kao podnošljivo veća. I onda sam kupio Britney. I onda mi je ova prodavačica rekla, znaš zašto Britney? Ja kažem, pa znam Britney Spears. Kaže, a znaš zbog čega? Kao podrška Britney, jer je maltretirana. I to je kao podrška njoj da pobegne od one lude porodice. Pobegla je, oslobođena je ona. Jest. Otec je više nije staratelj, tako da udala se, pa neki živa i zdrava. Ja, ako istina, ako ono njeni profil od sada na Instagramu... Pa izgleda jeste istina. Pa nije opet normalno. Znači, ne oblači se uopšte. Ne oblači se uopšte, po ceo dan se skida i pravi budalo od sebe. Kaži mi, molim te, kako je ova gospođa Heather, koja se razvela od Johnny Deppa, scene, Amber, pardon. Njene scene, role koje je već snimila za Aquaman 2, isprečene su, isi ono. Pa mislim, ne znam, kao, ok, znamo za taj slučaj, to se... Pa da, razvela se žena, mislim, i ok. Razveli su se, jeste, i onda ona njega nešto i optužila i dodatno, i onda on nju tužio, i mislim, razvod je već davno bio, nije to... Čuo sam, da. Što je, mislim, jedna sapunica i nisam očekivao Johnnya Deppa da ispadne onakav. Pa, verovatno nije on imao nešto puno to izbora, on je stvarno gomilu uloga izgubio. Pa znam, nije morao, ali javno, baš. Pa znam, jeste, slažem se, bilo je već to javno, nego nije to toliko bilo streamovano kao što je ovo suđenje bilo. Znači, imao su već 2-3 suđenja. Ja stvarno razmišljam, evo nas dvojica pričamo, niko ne sluša. Znači, imate ljude pune para. Da. Znači, oni ceo, znači, dan provode tako što jedni drugom zagorčavaju život. Kao ljudi, bre, uživajte. Znači, nemate egzistencijalne probleme, ne morate da mislite šta ćete jesti i šta ćete... Imaš ostrvo. Imaš 2 ostrva, znam da ima 2. Jedan je kupio bio... Ališa Silvestan, njoj je kupio. Jel njoj? Da. Ne znam to. U svakom slučaju, šta sam teo da kažem, kao, ok, ne slažete se više, nema ljubavi, ćao. Mislim, nije će ni ona ostati gladna, on još manje. Da. Ali, to je patologija neka. Da, to jeste patologija. To je patologija. A što se tiče karijera njihovih, Johnny Depp je bio ogromna zvezda i bio voljen i dobar glumac, mada i on glumio u takvim glupostima, to zaista. Ima i dobre uloge, ali da. Ima, ali jeste kultni glumac i voljen, ono. Amber Heard je jedna simpatična, lepa plavušica koja je tako nešto imala, neki mali uspon i glumila je, imala je ona te neke epizode i čak i neke glavne uloge, ali nije to, mislim... Ne kažem ja da ona sad može da se poradi sa glumom sa Meryl Streep ili sa ne znam nekim. Ne samo sa Meryl Streep, nego ni sa Mišom Silverstone. Ma naravno, naravno. Ali mi smeta to današnje cancelovanje ljudi i zbog njihovog privatnog života u kome ona ništa zapravo loše nije uradila, osim što se razvodi Johnny Deppa. Pa dobro, on tvrdi da jeste, da ga je oklevetala i tako dalje. Uje, ali to nije razlog da ti neko obriše čitavu rolu, da ne postojiš u filmu. Pa dobro, vidjet ćemo šta će biti. Kao bila
je vest da je to kao zvanično. Za Aquaman 2 zvanično da je izbačena. Da, da. A onda je posle rečeno kao pa i nije baš tako. E sad šta kao će biti? Kao ostali si jedan deo gde si perajnji, jedno, kad ona... Pa dobro, ali svakako je njena uloga u startu izgleda smanjena u odnosu na neko je, u odnosu na prvobitan plan. Znači oni su već imali taj neki kao, tu neki, kako bi rekli Amerikanci, exit strategy, ovaj, u smislu kako treba da se izbaci, lako ćemo izbaciti, ono nekim izgleda scenama samo u bolnici. Da, da, da. Kao Joy. Kao Joy kada je umotan. Svećaš se kad glumi u Prijateljima. Nisam gledao Prijatelja. Nisi gledao. Ima jedna scena, fenomenalna. Joy glumi jednog ispod prosečnog glumca, jednog šmiranta potpunog, koji dobija tako te uloge trećerazredne, peterazredne i glumi ono što niko ne bi pristao. I onda glumi čoveka koji je potpuno dobija da bude doktor Ramore. Kako se zove? Tako nešto, Ramore. I u toj epizodi scenarista ga se rešava, on pada kroz lift, onda se vraća kasnije, ponovo dobija ulogu i glumi kako je sav u zavojima, a on u tim zavojima ne vidi se uopšte i pita posle kakav sam bio. Znaš, a niko ne zna da je on tu. Tako da udavio sam to s ovom pričom potpuno nepotrebnom i ničim izazvanom. ali poenta je da takve uloge postoje. Pazi, Amber Heard definitivno može da se nađe uloga. Ona je i sad lepa žena, još kad je dotera i u sred, znači ona ume, ima i pred kamerom, nije ona Meryl Streep, ali ko jeste, mislim, malo ih je. Tako da ovaj ima uloga, ona bi mogla u tim akcionim filmovima to da glumi, stvarno nije problem. Ali ima, u Americi je tako velika ponuda, znači njima jednostavnije da uzmu neko ko nije kompromitovan. To važi za Depa, isto, zato su njega iskrajnuli. Bolje im je da uzmu neko koje možda nije toliko dobar ili atraktivan glumac, ali nije kompromitovan. Ali Johnny Depp puni bijeskovske sale. I pa više nema ni priliku da ih puni. Ali ako bi ga uzeli za neki projekat i ako sve to krene... Sad ćemo vidjeti šta će se desiti. Ja ne verujem da bi on ostao uskraćen za publiku i da bi filmadžije to dali nekoj sa tamo zvezdi koja tek treba da postane. Vidjet ćemo eto šta. Ovakav slučaj nije bio do sada sa tim preokretom. Znači do sada to ja ne pamtim da je bilo. Bilo je to cancelovanja, pa znaš i sam. Da. Ali sa tim preokretom sada, znači da zapravo je agresor žrtva, sad je to tako predstavljeno. Da. To se nije desilo. E sad, šta će to konkretno doneti Johnny Deppu, vidjet ću. Mada i on sa čovjek ima 60 godina skoro, tako da... Da. Pa mislim, to... nije ni njemu više lako da trči, skače, preskače, naskače. Pa nije, ali siguran sam da će ovdje dobiti angažman za novu godinu i naše državljanstvo ako nastavi da posećuje neke eventove. Na kojima sam bio zgrožen kad sam ga vidio. Johnny Srbine. Da, ovdje će ako ništa dobiti neku ulogu i snimit će film. Mi ćemo mu dati pare da snimi film. Tako da, ja sam za to. Da. Dajte čovjeku snimi neki film i državljanstvo odmah. Tako da je to smiješno. A inače, kaži mi, znam da ne možeš, da je to jedno zaista glupo pitanje je da ti izdvojiš od svih filmova na ovom svetu koji si pogledao si sigurno bezbroj. Kad kažu, koji ti je najomiljeniji film? Da. Ali ili možeš da nabrojiš tipa top 5 ono, filmova koje, ili režisera koji su radili, mada tu obično su najbolji filmovi koji se nalaze. Neke su nam filmove ogadili, moram te priznati, konstantnim repriziranjem. Kum je izgubio na bilo kakve vrednosti, jer na svakom programu kad imaš Kuma, a toliko puta ga odgledaš, znaš, ti ćeš i dalje reći, to je dobar film, ali vremenom su ga toliko... Dobro, i menja se percepcija filma toliko vremena. Obezvedi. I ne gledam isto film, taj koji sam gledao. Gledamo drugim očima. Drugim očima, potpuno. Slušaj, ja sam pre... Ima dosta godina, 5-6, ja mislim, čak... na Facebooku baš sam otvorio jedan album i tu sam krenuo kao 100 omiljenih filmova svojih da kačim, znači fotografije, stilove iz filmova uz neko kao kratko obrazloženje. Aha. I tu sam negde do 70-80 filmova dokurao do sada i to su sad neki ti različiti filmovi iz različitih, ali otprilike nešto što meni znači. Da. Tako da ima tu raznih nekih filmova. Filmovi sa kojima sam odrastao, koji su me negde formirali kad sam 80-ih bio klinac, kao na primjer Gremlini. Da. Obožavao. Terminator, Osmi putnik, drugi deo, nije omiljeni.
niske strasti već malo kad sam sada bio veći. Da. I tako, koji je bio šokantan. Je, to je bio. I spad u onaj brutalizam o kom ti pričaš u to vreme, to je bio brutalizam. Ono, jeste, jeste. Pa i danas, mislim, Verhoeven to jako lepo je znao da postavi. Šta je ono Hollywood uspio da uradi, to je rijetko ko mogao. Da. I što se tiče seksa i nasilja, baš ima ekstreman je, koliko može to biti, jeli, ekstremno, koliko može biti ekstreman u Hollywoodu. Ovaj, tako da ima, mislim, ima Hitchcocka, ima Verhoevena, ima Johna Watersa, ima ovaj, Romera, Cravena, Carpentera, bez Carpentera ništa, znači, Miliusa, onako, Lynch-a, mislim... Naravno. To su neki moji ljudi, ja ih tako doživljavam. Pa dobro, uglavnom si nabrojao i režisere koji su pravili, mislim, ja bih morao da uvrstim tu i Voltera Hilla, da. I Ridley Scotta, i gomilu još ljudi, i Spielberga, i tako dalje. Naravno. Tako dalje. Zato što Zemekisa. Zemekisa, apsolutno, koji su posle više zajedno, Spielberg i Zemekis su bili mi neodvojiv deo bilo čega. Slažim se. I jednostavno, posteri Društvo Zrana i cela ta priča tih 80-ih godina kada je film bio drugačiji. I ne mogu da se ne setim. Evo, juče sam se setio zato što sam radio na jednom projektu zajedno sa Megacom filmom na Novom Toru. Love and Thunder, pa sam radio jedan plakat teaser, pa nisam još uvek uspeo, zato što... Ne, mislim da su te nešto pustili ranije, ne znam. Nisu još uvek uspeli, još smo uvek u fazi saradnje i mislim da će danas ili sutra biti pokrenuta jedna akcija, a da će biti uvršten moj poster za film Thor, bez elemenata zapravo iz filma, vrlo sam bio tu, kako da kažem... Pa kako si napravio onda poster? Crtao sam ga. Pa da, ali si inspirisuo trailerom. Jeste, trailerom sam se inspirisao, ilustrovan je potpuno i napravljen je kao Marvelova stranica stripa. Eto, čekamo. Tako da sam nešto pokušao da uradim tako i to je isto. I onda naletim na plakat kada sam tražio neku inspiraciju. Žao mi što sam imao više vremena, morao je da bude brzo urađen, jer akcija mislim da krenula već juče, a da sam ja morao da završim to što pre. I heavy metal. Film. Čuveni animirani film, zapravo jedan od časopis, prvih, jel tako, pa i film. Da, koji je bio tada zabranjen. Sad je remasterizovan u 4K. Pokušao sam da ga nađem, da ga legalno skinem. I si uspeo? Nisam uspeo da nađem takvu verziju koja je u 4K, ali sam skinuo neku verziju koja je ono, 4:3, baš je jako loš snimak i ne može se gleda, a ne mogu onda da uživam u scenama. To je dobar film, ja ga volim. To je strašan film. To je, mi smo moram da ga stavim na onu listu od 100, nisam još. Ratnik je podzemlja, sam ponovo natrčao sam na njih, natrčao sam na Outsidere, ne znam iz koje godine, ako se sećaš. Isto su 80-te, da. 80-te, da igra i Patrick Swayze, i Tom Cruise, i Rob Lowe, i cijela ekipa, Emilio Estevez, i cijela ekipa, Ralph McKeo i ne znam iako se tu nije glumio, a zapravo jedan od filmova na koji smo se mi svi ložili kao klinici, ono, gde smo mitali da budemo griseri. Mislim da su bili bolji ti mainstream filmovi, da su 80-ih bili bolji, ili se sad meni to čini, jel sam ga i sam i gledao drugim očima, ali ja i sada kada ih pogledam, i meni. Meni oni drže. Rijetko mi se desi da pogledam neki film koji sam kao klinac volao da me razočara. Evo, gledao sam Falling Down nedavno sa Michael Douglasom. Dobro. Držao mi je pažnju kao da gledam prvi put. Pad nisam gledao, ne pamtim od kada. Kada puca, ono, usred saobraćaja film. Da, ide i onda puca. Ne mogu da kažem da sam oduševljen, ali mi je držao pažnju. Mislim, u to vreme to je bilo... Dobro, to je dobra dramska uloga, mislim, pre svega. Mislim, Douglas je dobar glumac. Mislim, ima od koga i da nasledi. Jes. Tako da, mislim, šta znam, eto, pa pogledaj, evo, Top Gun, 86. i sad, 2022. Da, ovaj nisam gledao, jesi gledao drugi? Jesu, kako nisam. I kakvi su tvoje utisci? Ja još nisam gledao, nećeš me pokvariti, svakako ću gledati. Da, pa dobro, evo, neki manji spoiler u narednih 2 minuta, minut i po. Pa, mislim, šta znam, imajući vidio da je to kao, skoro nije 40 godina, ali gotovo između dva filma, da su oni kao uradili to ne najbolje što su mogli, ali kao neki pametan put su odabrali. Sad, film se relativno dobro drži i to je film od 2,5 sata, naravno. Znači, prva 2 sata, ok. E, onda posle ulazimo u tu onu kruzovsku onaniju, kada je sve, ono, kada se, to postaje kao neki, ono,
Jel može neka psovka da se... Može slobodno. Preseru, znači, zaista, znači, ono, baš. Tako da, ovaj, to, na primjer, Tony Scott nikad ne bi u svom filmu uradio i nije uradio ovom, u originalnom mjestu. Ovaj, tako da, to je onako sad film nostalgije, kao otprilike. Da, da. Ovaj, pa ko je gledao, pogledat će sad i ovaj, pretpostavljam. Da se slažeš tim? Ali mi je slabiji, mislim. Ovo nije remake, ovo je... Nastavak, baš direktan. Pokušaj nastavka nečega što se nije trebalo nikad nastaviti. Po meni. Ali znam da je cash u pitanju i da danas sve samo cash. Znaš šta, ja sam baš nešto razmišljao. Ja mislim da je Tom Cruise čekao, znači čekao je trenutak kada će da uradi nastavak. Kad znači, Kelly McGillis postane baba. Mislim da je Kelly McGillis tu kolateralna šteta. Da je u boljem stanju, mislim da bi glumila žena, da bi je pozvali natrag. Da, ali onako... Ali dobro, žena je opustila se, ajde tako da kažemo. Da, baš si blag i pažljiv pa se. Pa džentlmen sam, pa šta da radim. Da, da. Ovaj, ali mislim da je on sad gledao kao, aha, evo sad imam 75. nemoguću misiju, ajde nešto još što će biti hit, ajde sad ćemo Top Gun da izvučemo iz naftalina. Da. Da je to bila ideja. Tako da, ovaj, mislim, ok, kao film je super prošao u bioskopima, u Americi je razvalio. I... Pa, svi su čekali Top Gun i očekivali neku sličnu priču, ali ono sa Amerikom... Pa i dobili su sličnu priču. Pa, pa dobro, nikad nije onaj Top, mislim, nikad nije Top Gun bio... Ali za mene Top Gun iz 86. Pa to je. Naš, ali realno gledano Top Gun, pa mi smo nosili, ja sam nosio, nije menu glupu priču koju možda ne bi trebao da ispričam, ali sam nosio kod frizera poster koji sam dobio u Bravu, Top Gun, pošto je Bravo tad bio na nemačkom. Sećam se, kupovalo se, ali na nemačkom. Izašao je Top Gun, onaj čuveni plakat, iza njih je avion, a McGillis je naslonjena na Tom Cruise u onoj divnoj kožnoj pilotski top jakni, ovaj, Top Gun jakni, ovaj, Averaxovoj, i, ovaj, i onda sam nosio taj plakat kod, u higijenu, tada se zvala higijena, gde smo se šišali, nije bilo privatno. Šta se traži, privati, na Kelly ili na Tom? Da me ošišete, ošišete mi kod Tom Cruise-a. I onda me i fenkare, ne znam kako se to, da li to iko zna više šta je, to je jedan specijalan način češljenja kose koji ne može pokvari ni to kad pokosiš kosu. Nikad opereš kosu. Ona ostane isto. Dobro, ja nemam tih problema, tako vidim da ti nisi upoznan sa fenkareom, ali rekao, možda je bio period kada si da. Davno, jako davno. Ali, realno, ti filmovi 80. godina su meni ostavili nekako dubok trag. Uopšte, ta pop kultura oblikovali su. Pa jesu. Ta pop kultura je bila baš pop kultura, nekako. Ja možda to pričam iz ugla nekoga, pričao sam i sa gospodinom Janjatovićem, koji je muzički kritičar, pričao sam sa mnogima, i sa Ratom Milenkovićem, i sa mladim glumcima, tako dalje, i pokušao da negde pokupim mišljenje svih njih i da negde izvučem neku priču koja je ispričana između cele te priče. Ja jesam, ono što kažu, već zašao u godine, gde hvata tu nostalgija. Ali hvata nostalgija jedna za nekim vremenima kada smo bili mladi, kada sam išao da gledam Povratak u budućnost i posle toga pravio zaista onaj skate od gajbe. I rošule stare kupio na zemonskoj pijaci i skinuo samo ove točkove i pravio onaj što su ona dva klinca furala skater, pravi skate njemu gde da se kupi osim u sportu, ali tada taj skate u sportu niko ne želi da ima. Mislim, pošto nisi mogao da ga voziš. Mogao si ga voziš 2 metra. I onda stane. Ja, to je zaista bilo užasno. I onda ti ispadnu točkovi. Znaš. Nije lako. Da, ali smo se ložili na Povratak u budućnost. Ložili smo se na... Malo je nevinije to bilo, možda. I nismo bili nevinije, ali ovaj, mislim da je to vreme onako u tom pop kulturnom smislu je bilo čistije nekako. Pa jest. Sad je i pretrpano. Mislim, sada imate toliko sadržaja puno kad se dodaje ovaj streaming i, i bioskop više, nažalost, nije ono što ne je postoji. Bio nekad. Znači, u velikom je opadanju. A ja stvarno, eto, ja sam taj tradicionalist, ja mislim da film treba gledati u bioskopu. Pa jasno. Jer ono, neki čak B film, trash film, da je ipak kad se gleda u bioskopu, nije to isto kao... Nije.
Ali, nažalost, bioskopi su nestali. Pa dobro, nisu nestali. Ali... Pa imamo ove Cineplex, da. Imamo... Ali oni stari na bioskopi naših mladosti, bioskopi, da, Kozara, Vala, Zvezda, te priče. Balkan, Jadran, Odeon, ne znam ja, tako dalje. Partizan. Partizan. Nikad nisam bio. Nisam nija. Gledali smo borilački filmove. Pa tu su bili borilački filmovi i pornići. U Zemunu imao, recimo, zapravo 5 bioskopa. A 3 u glavnoj ulici. Jedinstvo, Sloboda i Central. Ima oni su utisku vamo i još jedan u seti koji. Pošto mi je odatno. I onda su u Slobodi prikazivali uglavnom ti neki honkoški filmovi. Čista akcija, bio je tu ponekad i Steve McQueen, ali su bili i pornići. Dobro, primetio si da su nekad pornići imali priču, pa rasveta, pa kostimi, yes. Pa komedija, pa... Njih dvoje voze Lamborghini, pa im prokuva auto. Yes. Pa tu dođe policajac, pa pita šta se događa. Da se... Yes. Yes. Pa kao, kako je prokuvao? Pa kao, šta sad, kako da vam uzvratimo uslugu? Pa onda oni, pa onda detektivke, one otkrivaju slučaj, bio je Miami, kao Miami Vice, Miami Spice, tako nešto je bilo, gde one rade na rasvetljavanju slučaja. Jeste, i onda moraju da se dodatno potrude da bi to sve razmrsilo. Ko će, i ti onda zapravo vidiš... Ali trudili su se ljudi. Manje seksa nego u domaćoj seriji. Danas je sve gonzo, samo udri... Jeste, ali ti sad imaš više seksa u domaćem filmu. Recimo, ja ne znam da li sam, nisam ti pričao, naravno. Sad ćeš. Ali morat ću. Kako sam odgledao Kaligulu. Tinto Brass, da. Jeste. Dobro, to je vrlo eksplicitno. Eksplicitno. Ali je igra u domu sindikata Matine. Što da ne? Nećeš verovati. To si bila ta vremena. I te fotografije nisu bilo izložene, pošto nekad je bilo, ne znam da ljudi znaju, uz filmski plakat i scene, da, kao fotografije. Fotografije. Still frames. Yes, still frames. Šta to ima u filmu? Da bi ti mogao da negde vidiš da li to tebe zanima ili ne. Bar ja tako smatram. I tu nigde, nije prikazana ni jedna scena... Eksplicitna. Dobro, zamisli su stavili u izlog. Pa nije, ali nije bila ni scena da je, ona go, da je neko go, no. Da je Hela Mirren gola. No. Znači, nije ni to. I, to je propust. Ja, Ćale, Keva smo... porodično išli. Porodično, nismo znali kako dubijemo vreme do nečega. I kao da pogledamo film, pa ćemo onda posle, viš da ovo neki istorijski spektakl, nemam pojma, misleći da je nešto kao Ben Hur, uši da gledamo film. I Bože, u trećem minutu, ma kom trećem minutu, ja mislim da već od prvog minuta kreće, ali ajde recimo da je drugi ili treći, dok smo se mi smestili, da se to vreme kupilo u Soko Štarku čokolada, praline, već šta se uzimalo. Pa jeste izašli? No, ne znam, smo izašli, nego su mi moji izbacili, ja, stavili su mi ruku na oči da ne vidim, jer mi nismo rasli kao danas, klinci. Pa dobro, jeste neobična situacija. Taj film sam pogledao tek mnogo godina kasnije, jer vrlo je eksplicitan i vrlo je bolestan. Brutalan, što ti kažeš. Dobro, ima raznih filmova za razne ukuse, tako da. Da, ali skupiti njeno mesto midžete, studente, prostitutke i zaista napraviti scenu seksa, jer sam čitao posle o tom filmu. Nisam ga dugo gledao, ja sam ga gledao ono tipa pre 20. Kao dobro se je podsjetio tamo da pogledam večeras. Sad moram da utvrdim ove grebe. Ali su scene snimane stvarno. Da vidimo Oskarovku Helen Mirren. Da, baš te zanima nešto je Helen Mirren, kako je počela. A dobro, Helen Mirren, ona od početka volela baš da se skine, znači nije bilo odraski. Ja to, meni je to sasvim u redu. Volela je bre da bude gola, da. Mislim, i to je u redu, ovaj glumac glumi licem i telom, je li tako? Ako uloga zahteva. Tako da, mislim, ona ima dosta filmova kada je baš mlada bila, gde je... Znači, čak i tamo gde ne treba. Da. Što da ne. Imala je šta i da pokaže. Imala je šta da pokaže, da. Ja se slažem s tim, ali ona zaista dobro glumi i inače. Ona je super glumica. Da. Ja, na primjer, više volim Helen Mirren od Meryl Streep. I ja. Na primjer. I ja lično više volim Helen Mirren od Meryl Streep. I zbog Kaligule, a i zbog načina na koji ona glumi. Jer ona zaista ima, ja sam, ne znam s kim se to priča u programu. Mislim da je bila... Ko je bio tad gost? Ja mislim da je Paulina, ali nisam. Da li je Paulina Manov ili neko drugi? Izvinjam se Paulini ako nije ona. Gde sam ja rekao da je meni seksi pilna Helen Mirren, čak i ovako u poznim godinama. Da,
da ima jednu seksipilnost kojom ona zrači. Bez obzira. To recimo Meryl Streep nema. Da, ona nema seksipilnost. Dobro, i ne mora svako da, ali... Da. Ali Helen Mirren ima da, to nešto posebno. Da, ona ima nešto u sebi, kaže, ti nisi, no, ti si bolestna. Pa ne, nisam, nego ja primjećujem samo da ona to ima. To ne znači da bih ja bio s njom. Dobro, u krajnjoj liniji šta bi bilo kad bi svi volili samo jednu stvar? To bi bio veliki problem. Yes. Tako da bolje da jedan će Helen, jedan će Meryl, yes. jedan će... Diverzitet. Tako je. Pa ne, ozbiljno, to jeste bitno. Ali vratimo se na priču o domaćem filmu, pošto si ti ipak tu više okrenut domaćem filmu i nekako i imaš dosta iskustva u radu sa time. Kako da kažem, prolazio si, napisao si tu knjigu Kritički vodič kroz srpski film od 2000. do 2017. Jeste. Je li tako? Ivan Zoran i ja, da. E, jeste. I ta knjiga je... To je I u planu i nastavak. Je, tako. Od 2018. do 2022. I koji, koji to film prednjači? Mislim, pa, mislim, što su te knjige Kritički vodič... Niste pravili neku top listu ili... Ne, nismo pravili top listu. Znači, ideja bila da se bukvalno svi dugometražni igrani filmovi od 2000. do 2017. praktično obuhvate, opišu, jeli, predstave da. Na neki način, hronološkim redom, kako su išle premijere. To je bila ideja. I to je super se taj moment desio, znači... Kad čovjek uzme da čita tu knjigu, ok, ona može na preskok da se čita, da. Tražiš film, pa ako je čitaš redom, tačno imaš onako jedan presek i nekog stanja u Jugoslaviji, to je Srbiji u tom periodu. Šta se sve događalo, lomovi, bombardovanja, vamo, tamo. Sve se to odražava i na film, naravno. Tako da, mislim, to je dosta zanimljivo ispalo sve. E sad, naravno, svako od nas ima neke svoje favorite tu i mi kad smo se dogovarali ko će šta pisati, bilo je malo. E sad, znači, neko ti ugrabio nešto što bi ti hteo i tako. Ali nismo pravili kao tu listu tipa. Mislim da je to možda i malo i neukusno u takvom izdanju da se radi. Neka ljudi vide šta sve ima, pa nek gledaju i biraju sami. Ali što se nekih mojih favorita tiče, ako me to pitaš, da. Svakako ovo što sam već pomenuo, ovi filmovi, Klip i Život i smrt Pornobande, i baš ih volim. I super su reditelji, oni su i moji prijatelji postali. Da, mislim, da. Ali posle tih filmova zapravo, oni dugo. Sad će oboje imati novi film, snimili su već. Mm-hmm. I Maja i Mladen su snimili novi film u postu. Mislim, radi je li isto brutalizam ili... Pa vidjet ćemo. Drže se toga ili... Pa dobro, ja se nadam da će ostati dosledni sebi. Sad šta to znači, vidjet ćemo. Da. A evo, Maja tu blizu živi, tako da, eto, da znaš. A što se tiče još tih nekih filmova, ima i dosta. Tilva Roš je, recimo, film koji volim jako. Glas. To je nešto onako potpuno drugačije. Mm. A opet ima tu neku mladalačku energiju. Edit i ja, animirani film. Da. I zanimljivo, najviše mislim da to je možda i čudno malo, možda i nije. Zapravo, debitanski filmovi su nešto što se meni najviše sviđa kada govorimo o srpskom filmu. Jesi gledao Heroji? Gledao sam na festu. Bio mi je gost. Znam. Da. Znam ja Gorana, pa smo se malo dopisivali, pitao sam kakav je bio Darko i tako. Malo sam morao da se raspitam. Kaže, super, idi slobodno. Ti ste baš raspitivao meni. Pa dobro, za toliko sam morao. Pitao sam Ilicu i... Kakav je Darko, šta mogu da očekujem od njega? Pa rekli su mi neki ljudi, kaže, pazi ako ideš kod njega, ne ovo dvoje. Kaže, on ume da provocira nešto, navući će te nešto da kažeš. Ja kažem, čoveče, boži, mislim, imam skoro 50 godina, gde će da me navući? A da li ti vidiš, a mislim da sam to želao, već bi davno radio, a ljudi to ni ne primete kad urodim. To tek mogu da vide kada... Sad kad budem gledao, vidjet ću stvari. Ali ne, nećeš vidjeti. Ne vjerujem što ljudi imaju te predrasude i što ljudi se ponašaju kao da sam im ja naneo neko zlo time što sam uradio ili izrekao neki svoj stav ili mišljenje. To samo znači da imam svoj integritet i svoje mišljenje i svoj stav. Ali ja nikom ništa nisam učinio, nažal. Ja isto tako mislim. Znaš, ali ljudi onda prihvate ono što većina, odnosno što korporacije serviraju. Znaš, ono što gomila uspe da plasira u mainstream medijima. I onda se stvara neko tumačenje kao i glumaca, kao i filmova, kao i muzike, kao i bilo čega na kraju krajeva. Ako pričamo o vakcinama,
Ja zaista mislim da je to toliko intimno pitanje negde. Ja nikom ne mogu da garantujem za vakcinu, ni ovo, ni naravno. Mislim, čujemo, imamo, ali naravno. Kao, razumeš što hoćeš. Pa to sam samo ja rekao. I mislim da zapravo svako treba da odluči šta je za njega najbolje i šta on smatra da treba da... Ako je već dozvoljeno da možemo da biramo, da li želimo ili ne želimo, onda nemoj nikom drugom da uskraćuješ pravo da to ne želi ili da uskraćuješ pravo da nekom to želi da uradi. To je ono jedino što ja smatram. Znači, ukoliko nije naređeno, da svi moramo. Dobro, mislim da smo to sad prevazišli, tu koronu. Pa, doće da je nešto drugo. No. Sad je na redu rat. Gde moramo da se opredelimo... Imaju majmunske boginje. Ma dobro, to su sve usputne stvari. Mi sad imamo najavu teške zime, mi imamo najavu... Pazi, ja sam se vakcinisto i to tri puta. Ja nisam, nijednom. Eto. Nijednom nisam. I pričamo. Ali to ne znači da ja ne poštujem tvoju odluku. Niti da ja želim da isprovociram neko. Ljudi pogrešno percipiraju stvari. Znaš, to što ja postavim pitanje, da li je nešto tako, to ne znači, prvo ja nisam ni na čije strani. Ja ne volim ni jednu stranu, ja ne volim ni jednu ideologiju, ja ne volim partije, ja ne volim plemena, ja ne volim da iko sa mnom gospodari. Ja smatram da sam ja neko dovoljno zreo, dovoljno jak i dovoljno čvrst da mogu da odlučujem šta je za mene dobro, a šta nije. Pričamo o svemu. Znači, za mene je bila odlična odluka koju sam doneo, a to je da napustim tu televiziju za koju sam radio, koja je apsolutno me ostavila potpuno na cedilu, a pustili su priču kako sam izložen na Twitteru. Naravno da bi relativizovali tu celu priču i da bi minimalizovali ono što oni nisu radili, a to je da zaštite meni i moju porodicu od smrtnih pretnji koje sam ja dobijao. Kao, a bilo ih je 30-ak, a oni su ignorisali to. To samo meni govori da nekom nije bitna moja porodica, da li će biti živa ili ne. Iz tih razloga sam ja napustio tu televiziju, a ne iz razloga neslaganja oko vakcinisanja. Dugo nemam ja tu šta se slažem i ne slažem, ja imam svoje mišljenje. Dobro, svako treba da ima svoje mišljenje. Imam pravo da kažem, ne verujem ovom sistemu, ne verujem tome, ti ne moraš ništa da kažeš da ne bude da sam te posle navukao da nešto kažeš, ne verujem tom sistemu, ne verujem ovim ljudima, ne verujem ovom čoveku, zašto bih verovao i dao svoj život u ruke. Znaš, to mi samo nije. Ti ne veruješ u nauku, ti veruješ da je zemlja frisbee, bumerang i tako dalje. Okej, jel ti tako smatraš? Ti to smatraj. Jer ja ne mogu nikom da zabranim da smatra nešto što želi da smatra. Znaš, to je svačije pravo. Mogu ja da kažem najpametnije stvari na ovom svetu. Pa i Teslu su nazivali ludakom. Nikolu Teslu. I Milutila Milankovića. I gomilu velikana, ne poredim se s njima, da neko ne pomisli to. Nego govorim, ako su takvi ljudi doživjeli takve teške sudbine, pa ko je onda Darko Mitrović da se žali zbog toga što mu neko napiše glup si, dobro glup sam. Ali mene tvoje mišljenje zaista ne zanima. Znači, jedini koji su mi merodavni, koji su ostali sa mnom kad mi je najteže bilo, to su Nemanja i Sandra sad. I jedino mi je njihov sud i mišljenje bitno. Izvini što sam napravio jednu digresiju sa te teme, ali me jako nevjera kada ljudi upozoravaju druge ljude, pazi se, on voli da isprovocira. Kako znaš ako nisi bio moj gost? Ja sam volao da se šalim. Ali nisam nikog provocirao, kako da ti kažem, jer ja nisam zvao u goste političare. Znaš, nisam želeo ni jednu ni drugu stranu. Baš zato da ne bih došlo do provokacija. Jer sigurno oko mene ne bi mogao da sedi neko i priča kako on čini sve za Beograd i Srbiju, a mi živimo sve gore i gore. Znači, ja mu to ne bih dopustio. Zato nisam želao da zovem te ljude. A svi ostali koji su bili su umetnici neki. Da, pa ja sam video koga si zvao. Znaš. Tako da. I možemo mi da pričamo o životu i ovom i onome. I ja volim da saslušam i kada neko ima različito mišljenje od mene, ali da to bude na jedan civilizovan način. Bože, pa naravno. Ono što se vodi na mrežama, to je mržnja, to je zlo. Znaš, ima puno toga. Znaš. Baš, mislim da su te društveni, ja sam bio oduševljen društvenim mrežama. Pa ja, mislio sam to je kao ono, ja ogroman jedan pomak. Da. Jer ti stvarno imam gomilo nekih i rođaka i prijatelja raseljenih u drugim zemljama. Zaista imaš neki utisak da si u kontaktu s njima, dobijaš neki feed, nešto.
ali s druge strane, šta ti ima sve? Da, lepo je zbog tih stvari koje jeste. Sad naveo. Ali stvarno, kad krenem, kad se udubiš, kad kreneš, da. Ono mozak da ti... Pa meni su te pretnje došle sa društvenih mreža, neki su došle sa direktno na Viber, dok sam vodio emisiju, gde će mi uraditi svašta moje porodici. Ko uspe da, se, da tu ostane Dalaj Lama, mislim, Dalaj Lamovski smiren, ja mu skidam kapu. Pa teško. Kad vam neko napiše da će vam silovati dete i tako dalje. Vi ostanite mirni, ja neću. Znaš, i onda, ovaj, i to je jedan od razloga zbog kojih sam ja najviše pošizao, zato što nisam dobio nikakvu pravnu pomoć, nikakvu zaštitu, u zaštitu. U smislu da idu dvojica grmalja iza mene. Mislim, nego u smislu, mislim da kompanija, ako radiš za nju, i ako je donosiš profit, i ako je tu uz tebe, samo kad je dobro, kad su šerovi veliki, mislim da treba da bude tu uz tebe i kada je i čast novinarstva u pitanju i kada neko preti tebi i tvoje porodice. Slažem se s tobom, znaš, ali... Pričam o tome, jer se ovih dana jako puno priča o tim stvarima ponovo, ne znam iz kog razloga. Ne znam šta su priče. Niti me zanima. Gledam da radim to što mene čini srećnim. Ja mogu da kažem da mi jako bilo prijatno, lepo smo pričali, dobro, još ćemo popričati. Naravno, želim još malo da pričam o knjizi. Može. Da, nadam se da nisi bio isprovociran, zato što ja se baš trudim da ljudi koje zovem, meni budu, iako ih ne znam, budu dragi na neki način. To sam uskapirao, da. Da želim da od njih saznam nešto. Pa to je najbolje, da zoveš neko ko ti je zanimljiv. Ti si kod mene kući. Znaš, ja sad zovem nekoga koga ne volim, samo zato da bih ispao tu neki pretenciozni voditelj. To me zaista, ja sam to prošao. Tu vrstu popularnosti sam imao i te dečije bolesti sam preležao. Sad želim da pričam sa ljudima koji samo imaju šta da podele, da kažu, izvinjam se, možda sam malo više pričao, ja sam takav brbljiv. Pa neka što. Aj, znaš, sa Sandrom skoro ne pričam, ona ćuti, ne može više da me sluša. Nemanja je 21 godinu, ima 20 godina, ima, on sa mnom ne priča uopšte, osim kad igramo fudbal, FIFA. Već toliko. Pa da. Dobro. To je baš moma. Jeste. I neću se samo na tome zaustaviti. Ja idem dalje. Nadam se da ćemo i nas dvoje imati jednu bebu. Ja se tome nadam sad. Vidjet ćemo kakvi su planovi kosmosa. Tako da, znaš, najviše mrzim kad mi kažu tako, da, upozoravali su me na tebe, kao, pazi se, naš Darko je, on je ovo, on je ono, i onda mi kažu sve te stvari iz novina, zapravo što je pisao Informer ili već ko, nova... To je jako površnjivo, znači, mislim, to si meni desi, nešto pročitaš, nešto ti uđe, ti to upamtiš i nemamo ni vremena, verovatno, ali svako ima mišljenje, to si primetio. Pa primetio sam i ja se gledam sad da se nekako klonim tog mišljenja. Jeste ovo izazivanje tuđeg mišljenja i ja sam ostavio otvorene komentare. No, to je velika hrabrost. Baš namerno, evo, probaj da ostaviš komentar na N1 na Novo S. Nećeš moći. Zatvoreni su komentari koje mene može da se ostavi. I pljujem se ja i govorim i sve i svašta. Ne stoji. Mi su kritikovali Biljku su toliko kritikovali da je ona jadna uvenula. I sad govore sloni je uvenula. E sad neću da je slonim. Dok ne bude sama se raspala od starosti, dok se ne bude dezintegrisala... To je i džizam, znači ne treba je sloniti zato što je ostarila, pa što? Ne. Ona živi, ona je tu. I sad je više poštujem, zato što je starija. I mudrija je. I mudrija je, da. Svašta i čula. I samo čuti, a to je još veći znak da je mudra. Tako je, tako je. Izvini, prekinuo sam te, Đorđe, molim te, izvini zbog ovih digresija i moje govorancije. Ma pričamo, evo, u kući smo, pričamo. Zato i želim ovo da ne izgleda kao... Fali neka kafa, ali dobro. Nažalost, vidio si, nemam kuhinju. Još uvijek skupljamo za kuhinju, nemamo, inače bi se trajno samo, živimo na dva mesta, ono što kažu, živimo na relaciji New York-Paris, mi živimo na relaciji Bataja-Novi Beograd. Sa srpski uslovi. Bataja-Zemun-Novi Beograd, da. Pa, šta da radimo? Mislim, nemamo dovoljno novca, sve da sredimo, od ovoga jasno je da ne može da se živi, hvala mojim patronima, ima ih 110, ja sam im neizmjerno zahvalan, ovde ljudi i dalje to shvataju kao neko prošenje, kao da ja prosim novac, a to je jedini način finansiranja nezavisnih novinara, umetnika, da ne razvijem sad to, podcast, radio, nije bitno koje je, što kažem ja, agregatno stanje, mislim, u pitanju, mislim, to je nebitno. Znači, to je jedini način da zadržim svoju nezavisnost, a da
da pričam nešto. Pa sve košta, moramo da živimo. Mislim, ne moraju ljudi, to nije podmoranje, znači oni apsolutno ne moraju. Čak oni koji mi plaćaju, te donacije, oni nikad ne ostavljaju loše komentare i redko kad mi daju neku, čak i kad im tražim sugestije, ja tražim na Patreonu, kao šta mislite, treba da izmenim nešto, treba da ubacim nešto, oni daju, ne, sve u redu, nemoj da brineš ništa, samo ti radi svoje. Dobro, dopada im se to što radiš. Ne, oni nikada ništa nisu. Meni ne smeta, ne, laž, smeta mi, ali kao ono, kada neko kaže grozan je roman, odvratan, mislim, kao, dobro, u redu, mislim, to je mišljenje jednog, hvala Bogu ima i drugih. A zašto grozan je odvratan je? Pa dobro, eto, nekom se nije dopalo. Pa može da kaže to što radi Đorđe, mi se ne sviđa. Znači, mislim da je kao filmski kritik, možda dobro, ali, on može misli. Dobro, ali nisam imao što se romana tiče da neko je to ono što sam rekao ispod pojasa i to nisam imao. To nisam doživeo, ali ovo ima ljudi kojima se ne dopada, mislim da je to ovo je drugo izdanje kad svećka knjige. Drugo izdanje, dakle, mislim to je... To je već lepo. Pa jeste. Da. Prvo da. Je bilo 2500, drugo 2, znači već pričamo o nekim cifricama. Dobri su to tiraži. Pa da. Ja sam potpisao nešto manje tada kad se je potpisivalo. Laguna voli to, ono 2500 da udari. Da. I onda je to jako teško prodati. Da. Jeste, ima tu dosta. Da, ljudi ne znaju koliko tu posla tek onda sledi nakon što se napiše knjiga. Pa da, zapravo knjiga je početak, a onda to treba i promovisati, treba i predstaviti. Bio je lep ovaj tim koji se time bavio u Laguni, znači fino smo sarađivali, ali oni imaju jako puno izdanja, mislim, oni imaju 400, 500 izdanja godišnje. Ne mogu se, oni se fokusiraju na jedan roman, ne znam ja koliko dugo. Da, oni imaju dosta zaposlenih. Jeste, imaju, ali opet. Tako da u suštini, mislim, imao sam i sreće da se taj roman negde nametnuo, ušao na top listu, ja sam ušao u top 10 Laguni, kao bio sam mesec dana. Ja sam bio kao, wow, mislim, stvarno nisam očekivao. Tako da mi je ovo najuspešniji roman. Ovo je zapravo prvi thriller posle ne znam koliko godina da ću pročitati. Pošto ja inače ne čitam thrillere nešto puno. Ja volim thrillere da gledam. Ali, pazi, nije, znači, pričali smo sad o tom nekom brutalizmu i tako. Ovaj thriller nije nešto ekstreman. Znači, nema veze. To nije nešto što ja volim da lično pišem i da... Tako da, više je na neku misteriju. Pročitat ću ja i ove ranije, pre toga. I ako uspijem da nađem prvi roman Ostrvo prokletih i... Sad su već i raritetni, mogu ti reći. Žuta kabanica i Jedo đubre manje. Puno me ljudi kontaktira preko, eto, mene kontaktiraju tim povodom, što je bolja varijanta, da me pitaju pa gde, pa kako. Kad smo kod toga, imamo dve knjige, Smrt u ruži česnom, koje ćemo da podelimo vama. Ukoliko šta da urade, šta treba da napišu? Kako ti se zovu prethodne dve knjige? Dva thrillera? Pa ne znam. Hoćeš neko teže pitanje ili... Teže pitanje je kad će Vučić da ode sa vlasti. Ali to nemajte me odgovarati. Najlepši komentar upućen meni i mom gostu, ali i meni i gostu, koji bude postavljen ispod u komentarima tu dole, dobit će knjigu Smrt u ružičastom. Inače, kažu da Skandinavci imaju Nesbeja, a mi imamo Bajića. Pa evo, izvolite da ne morate trčite za Nesbejom, tamo se bacate pod saobraćaj, malo da izginete. Gospodin Đorđe je tu. Tako da... Dostupni za... I dostupni, naravno. On ne mora da ide sa 16 telohranitelja. Ne ide ni on. Ali, Boga mi su ga ovi naši okupirali kad je bio... Jesu. Ja sam bio tu, ne mislim da čekam Nesbeja, nego sam igrom slučaja, mi je u Resovskoj... Jesi vidio red? Vidio sam red koliki je. Ja sam radio na Laguni tada i onda sam išao kući i vidim ono kao miting. Tako da ukoliko dosta ste pljuvali, ne morate više da pljuvate, znači trebaju mi dvoje ljudi koji će napisati najlepši komentar upućen i meni i Đorđu. Đorđom Radu. Hoće se to onda određivati po broju koliko je ljudi lajkovalo taj komentar ili i koliko ljudi lajkuje taj komentar. Znači, dva sa najviše lajkova. Dva sa najviše lajkova. A da su lepi. Znači, dobiju knjige. Pa vi zovite porodicu, nek vam lajkuje ako želite ovako jednu knjigu. Tako da, Đorđe, kaži mi, šta je još bitno da znamo vezano za ovu novu knjigu Smrt u ružičastom? Pošto već si najavio da imaš i plan za sledeću. Pa pišem već sledeću knjigu. Hoće da bude malo brutalnija.
Mislim, nisam pročitao ni ovu, a već te pitam kao da sam pročitao. Hoće biti malo brutalnije. Pa nema kod mene nešto ni ekstremnog seksa, ni ima ubistava, bude naravno, ali nema ništa to preterano eksplicitno u smislu da sad tu neko nekom vadi oči pa po zidu ovaj. Kome si najsličniji od tih pisaca? Ja nisam čitao puno thrillera, ali znam dosta o tome. Pazi, ja sam rastao na Agati Kristi. Znači, tu sam kao, izučavao sam taj neki zanat. Znači, ta misterija zapravo. Jeste, ali volim jako i Chandler. Aha. I Hemeta i tako tu tvrdu školu krimića, koji znači što je perspektiva nije toliko tvrda, mislim sad ima mnogo tvrđih stvari od toga, ali Chandler mi je posebno dragi, njegov Philip Marlowe. Tako da recimo u mom Inspektoru Limanu ima malo Marlowe, ja bih rekao. Ima i od Agate sam kažem. Simjena i serija, kad smo neći kod toga. Kako ne, kako ne. I sad će biti film sa Liamom Neesonom, gde on glumi Marlowe, to baš čekam. Da, ja volim Liama. Stvarno? Da, da. Ti si jedan među retkima koji volim. Stvarno? Da. Liama Neesona. Pa dosadio je malo sa spašavanjem ćerke, bratanice, jeste, tašte. Jeste, ne, to si potpuno u pravu, ali sad u ovom pakovanju mislim dobro, da... Dobro, Philip Marlowe. Glumio ga je nekad Stacey Kitch, ako se ja ne varam. On je Mike Hammer. E, Mike Hammer, da, da. A ne usjeti kako glumi Marlowe? Nije ni važno. Pa bilo ih je puno. I da. James Garner je glumio i Humphrey Bogart. Prvi. E, Bogart. Da, da, da. Da, da, da. Mnogi su se okušali. Ne da. Mogu da zamislim, nisam kao Filipa Marlowe, ali dobro. Mislim, gledat ćemo. Gledat ću sigurno. Mislim, kao što sam odgledao i Dijamanca Nila i kao što sam odgledao Božo je prvi što je urađen od Agate Kristi. Kako, Ubistvo u Orient Expressu jeste. Kako ti se to svidalo? Pa znam, ali je lepo uređeno. Pa može da se pogleda. Pa da se pogleda. Ali malo te neke branjene intervencije, to nešto sad postaje odjednom Poirot, neki ljubavnik, neki sad. Da. Malo mi je to, da. Nije mi to Poirot. Ako se sjetimo Poirota iz da. Serije onog starog... Njega je sve zanimalo sam seksa. Tako sve. Da. Znači, koji apsolutno, znači, nije kakav seks koji on sad jednom kao prvo. Sad kao ono crnkinje padaju. Da. Šta znači kad vedeš glumca? I brana malo da promeni, valjda. Da ne bude sve... Dobro što je tako možda malo urađeno. Jeste nama neobično, jer smo mi odrastali. To ti ko Sherlocka Holmesa. Sad kad gledam, lupam ovo zadnje što je radio Robert Downey Jr. Benedict mi se mnogo više sviđa tu. A dobro. Realno. I drugi su drugačije. Tako, ali opet je drugačiji. Ali i Jeremy Brett. Jeste. To je to. Jeremy Brett je, da. Standard. Ali mi se svidjelo je se Downey Jr. Pa dobro, da. Ima zato što svoj. Ga je radio Bože... Guy Ritchie. Mislim, sviđa mi se ta njegova naš razigranost, akcija. Pa to što ga je napravio malo drugačijim kao naš jednim onako osobenjakom, jednim onako potpuno. Ovo je bio previše, mada smo mi gledali seriju sa Bretom, mislim. Kako to ne? Je sve bilo mirno i Moriarty, kočije i tako. To je ona bila klasična ta postavka, a sad malo ima Mori razgradnja da bude očigledno. Jeste, da. Ali mnogo se toga promijenilo. Tako da podsjećam da u Laguni, ukoliko ne dobijete jednu od ove dve knjige, koje želim da podelim s vama, odete lepo u Lagunu ili Delfi knjižare i kupite Smrt u ružičastom. Ovo će biti prvi thriller koji ću ja pročitati, samo da će sigurno... Posle duže, pa nisam dugo čitao uopšte trilere. Uglavnom se bavim tim nekim duhovnim knjigama. Ne mislim self-help, pošto ja pišem anti-self-help knjigu. Mislim, pišem. Napisam nešto skoro, mislim da je skoro cela stranica. Ali, pa dobro, jedna po jedna pa. Da. Ali razmišljam se prevashodno, možda bi trebao ipak da budem koristan pa da napišem knjigu o dizajnu. O posteru, o plakatu. Pošto mene jako zanima i propagandni poster i avangardni i sve to, a dosta znam o tome, možda sam mogao da pripremim tu više stvari. Ja te podržavam. To jako volim. Tako da se unapred izvinjam što će to biti i Rusije. Pa šta da radim, mislim, moram stalno se izvinjam, nešto zabranit će me na YouTube-u i onda moram non stop da izvinite. Viš, hoćeš slobodu, izboriš svoje neko parčen malog neba i onda svaki čas moram se izvinjavaš. Tižu te obaveštenja, 1001 stvar. Tako komplikovano je. Sve je komplikovano. I mislio sam da i pisac biti, nekada ima to, neko je lepo prikazao dva kruga, kako mi to kažemo na radiju, dve pogačice. I nekada je bilo varijanta kao sad, ovoliko mali deo piše stvaranje umetnosti, a sve ostalo, pijanstvo, droga, žene, haha, ludilo. Danas piše rad, umetnost, stvaranje, pisanje, a sve ostalo, društvene mreže.
jer moraš da se reklamiraš i moraš jednostavno da vrtiš iznova i iznova slikaš knjigu, onda ti piješ kafu, onda nateraš ljude koje poznaješ kada ode na more da stave knjigu. Naravno, pa bez toga ništa. Drži pizu i tako dalje. Znači, šta god da radiš, to ti je sve marketing. Znači, to prodaje. Vidim da se neki pojavljuju baš dosta. Ne znam zašto ljudi uopšte kad odeš u knjižare, ja ne znam ni kako izabrati neka knjigu. Najviše razlika me pitaju, izvolite u knjižari. Ja volim da razgledam, volim da listam sam, volim da knjiga pronađe mene dok ja tu se negde šunjam. A stvarno jako puno naslova, pa je teško. Yes. Snaći se u to mnoštvo. Yes, tako da je to kao nekad da kažem. Ali piše ovde, piše beleturistika, ovde piše fantastika, ovde piše ovo, ovde tačno. Piše ono, pa sve šta koga zanima. Ako sam u tom delu, ja volim svaku da izvadim. I moram priznati da ja, bez obzira koliko god mi ljudi priznali ili ne, ipak i knjigu i ljude cenimo po koricama. Za početak, a onda kad ih upoznam ili knjigu pročitam, onda vidimo šta je tu suština. Da. I to je tačno. Đorđe, hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala, Darko. Nastavi sa ovim i filmskim kritikama, i književnim kritikama. I kad imaš neki dobar film, ti mi preporuči, pošto ja... Pa prijatelji smo na Facebooku, naravno. Ovdje okači, ja ću sad mi, češće ću da posećam da bi algoritam, jer moraš non stop da ideš da bi algoritam se ne promenio i to me jako nervira. Tako da ću da gledam da što više pratim. Ima tu dosta dobrih filmova koje ja recimo nisam, na koje nisam nabasao. Ne mogu kad radim 100 poslova. Naravno, naravno. I onda... Isto i sa knjigama, samo to da je preporuka dobro dođe. Da, to je dobra stvar. Eto, dvije knjige, znači, dobijate gratis ukoliko napišete nešto pohvalno i lepo. I to ljudi još lajkuju. Pa šta, pa za knjigu. Pa dobro. Pa mislim, pošteno. Može ljudi, za knjigu, baš me briga, nije brašno, nije struja. Treba će vam to. Ko želi, ko ne želi. Pa treba će vam to zimi dok budete čitali da u sveću. Da se potpali. Neće tad moći tableti, neće tad moći YouTube hate komentari, nego će knjiga ponovo da se vrati. Vratit ćemo se ponovo, mi izgleda i na vatru, i na točak, i na crtanje po zidovima pećina. Ajde, vidjet ćemo. Ja ima da budem opasan po tim pećinama. Znaš ako dobro crta. Đorđe, hvala ti puno. Hvala i tebi.